Veruje se da narod nestaje kada izgubi svoje običaje. Ova rečenica iz uvodnog dela možda najbolje opisuje najnoviju objavljenu knjigu Živorada Tomića iz Osanice pod nazivom Zašto. Ovo je četvrta knjiga koju je autor napisao na vlaškom jeziku sa ciljem očuvanja kulture, jezika i nacionalnog identiteta Vlaha. Prve tri knjige sam obradio pesme, priče i umotvorine, a ova četvrta knjiga je zasnovana na vlaškoj mitologiji, to jest kako od prastarih dana, od paganskog vremena do dana današnjih su sačuvani običaji, rituali i svetkovi. Jer sam pojam Vlasi svi znamo da datira negde iz vremena rimskog doba, a taj narod koji, od koga mi Vlasi vodimo poreklo, nekada je svetkao na ovakav način i imao ovakvu tradiciju koju sam ja uspeo da pretočim u ovu knjigu. U vreme moderne tehnologije veliki je uspeh napisati knjigu i to na autentičnom vlaškom jeziku, istakao je Vlada Todorović, saradnik na knjizi. Ono što je jako značajno, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je omogućilo štampanje ove knjige, što znači da Republika Srbija podržava projekte koji se uopšte oslanjaju na stanovništvo i živalje koji žive na prostoru Srbije. Nadamo se da će u budućnosti da se na vlaškom objavljuju i knjige koje se bave i mnogo složenim aspektima društvenog života i drugim pojavama koje su jako interesantne. Znači, ovo je prilika da svi možemo da uživamo, da kažemo, u toj tradiciji, u toj kulturi, zato što je knjiga pisana dvojezično, odnosno pisana je i na vlaškom i na srpskom. Tako da i oni ljudi koji žele da se upoznaju sa kulturom Vlaha, znači na jedan fin i originalan način, znači mogu da pročitaju na srpskom i da shvate o čemu se radi, a s druge strane mogu i da čuju tu melodičnost tog vlaškog jezika koji je jako pevljiv i koji, da kažemo, uopšte na neki način opstaje i živi vekovima bez obzira na sve ove društvene i ekonomske promjene koje su prisutne. U ovoj knjizi autor Tomić opisuje običaje stare vekovima i daje odgovore na pitanje zašto na sve nejasnoće čitalaca o načinu i svrsi postojanja. U knjizi su navedene reči koje se više ne koriste i ostali oblici autentičnosti. Sva ova pitanja na koja su, da kažemo, dati neki odgovori prave jednu interesantnu paralelu između dešavanja tokom niza vekova unazad, znači od stvaranja monoteističkih religija i utapanjem, odnosno pravljanjem paralela između matrijarhata i monoteističkih religija, da ne ulazimo u stručni deo, jer je to verovatno jako osjetljivo i to ćemo naravno da ostavimo. Sigurno da će ova knjiga da izazove pažnju i stručne javnosti. Zašto? Jer se bavi vrlo interesantnim temama koje su relativno malo obrađene ili su, da kažemo, vrlo usko stručno obrađene. Jezik je očuvan. Postoji degradacija jezika iz razloga što se mnogo, da kažemo, stručnih termina u svim inače jezicima, a pogotovo u tom vlaškom, ali suština i kostur, osnova je jako lepa očuvana i čak mi imamo tu prednost i privilegiju da sa, recimo, ljudima koji govore romanske jezike relativno lako komuniciramo. S druge strane, znači, od mitološke, kulturološke, istorijske i, da kažemo, obredne te forme koja je prikazana u ovoj knjizi, jako je značajno, znači da je ona jako razumljiva, znači za savremenog čoveka. Znači, način života je značajno promenjen i vrlo je teško sačuvati rituale i običaje. Mi vidimo, recimo, u pravoslavlju koliko tih promjena ima, a da ne pričamo u kulturi i običajima, pri čemu oni nisu čak ni zapisani, nego su prenašeni na neki način sa generacije na generaciju. Kroz obrede, kroz reč, kroz, da kažemo, određeni način ponašanja.
Tako da mislim da će ovo jako lepo da nadopuni, da razjasni ljudima kako to da u savremenom životu, znači, opstaje jedna kulturna celina koja čuva svoju kulturu i običaje. To bi svi trebali da rade, jer očuvanje te kulture i običaja, mi faktički to bogatstvo koje imamo možemo da prikažemo svima. I naravno, čuli ste, kada god negde pomenemo Homolje, istočno Srbije ili tako neku oblast gde živi vlaško stanovništvo, obično se ljudi koji dođu ovde jako interesuju za kulturu i običaje Vlah. A ovo je jedan od ovako pravih načina da mi i tim ljudima omogućimo da se upoznaju bliže i bolje, da mogu i da na miru, kada imaju vremena, polako prouče tu kulturu Vlaha. Veći deo tiraža knjige Zašto biće poklonjen institucijama kulture i školskim bibliotekama kako bi dobila svoju pravu primenu, očuvanje kulturnog identiteta naroda sa ovih prostora.